pozitivan moment koji se desio, to je kupovina propale fabrike Cilem, dakle to je bila drvna industrija Cilem, gdje je opština za nekih 70.000 eura kupila imovinu, prodala za iste pare investitoru, dakle uslov je bio investicija. To je ta mlekara Stara planina koja je kupila i koja u ovom trenutku skoro milion eura ulože u izgradnju savremene mlekare, koja će, hteo ne hteo, morati da uposli jedan sasvim zavidan broj radnika, što je za opštinu Gnjilane značajno. Dakle, to je jedan, kažem, pozitivan moment, iako sadašnja opozicija i tadašnja doduša opozicija su kritikovali, sada na kraju krajeva menjaju ploču pa smatraju da je to i njihova zasluga, nema veze čija je zasluga, činjenica da smo mi ipak napravili pravi potez s tom prodajom i obezbedili tom čoveku da krene sa investicijom, a samim tim za opštinu Dimitrov obezbedili i radna mesta koja su realna iz realnog sektora i buduća ubiranja raznoraznih opštinskih taksi. E sad, to postoji, znači postoji još nekoliko preduzeća takvih, dakle gumarska industrija je možda E, to sam teo da vas pitam. Najveće, obzirom da se gumarska industrija prostire na nekih 7 hektara i da gumarska industrija zauzima najznačajniju površinu ili lokaciju. Šta vi tamo možete koristiti, zemljište ili? Mi imamo sad problem u tome što vlasnici gumarske industrije ili kupac nije i kupio zemljište, tako da zemljište treba se konvertuje, a što bi značilo da treba ga kupi. Pa da bi ga prodao, znači on praktično nema zemljište. On ima objekte, mi smo dali nalog Poreskoj upravi, filijali u Dimitrovgradu, da nam izvrši procenu vrednosti. Mi ćemo dobiti, ja se nadam, za nekih 2 ili 3 nedelje procenu vrednosti za gumarsku industriju i na osnovu toga ćemo proceniti da li možemo da uđemo u bilo kakvu kupovinu tih objekata. A postoji veliki poreski dug od strane kupca te firme, dakle R&D Trade. Ja ne mogu da kažem koji je iznos tog poreskog duga, ali kažem vam da je veliki, priličan, čak je znači na granici vrednosti čitave površine objekata, ne i zemljišta. Što nije malo, sigurno. Što nije uopšte znači malo. I mi ćemo probati to da u poreskom postupku, ako ne možemo drugačije, rešimo zaplenom te imovine koju ćemo ponovo ponuditi. Tamo postoje dosta tih objekata koji mogu biti iskorišćeni. Tu postoji jedna velika upravna zgrada od nekih preko 1000 kvadrata. Tu postoji jedna stara zgrada koja se može iskoristiti za arhiv za opštinu Dimitrovgrad. Tu postoji više zgrada i hala koje se mogu iskoristiti, naravno tu treba uložiti para, ali se mogu iskoristiti za bilo da je u pitanju magazinski prostor, bilo da je u pitanju nekakav proizvodni kapacitet. Tu postoji vaga za merenje, znači šlepera, tu postoji znači nešto što je za opštinu Dimitrovgrad značajno, tu postoji znači površina i objekti u samom centru, u sklopu maltene pijace i tako dalje, tako dalje. To je mogućnost za... Znate šta, to je mogućnost razvoja za opštinu Dimitrovgrad ogromna i to je... To je takozvane Greenfield investicije, imaju... To je... Brownfield. Između Greenfield i Brownfield. I Brownfield, da. Znači da se mora... Mešavina neka. Mora dosta da se uloži, ali činjenica znači da postoji kapaciteti. I mi imamo trenutno, takođe radimo procenu, odnosno Poreska uprava radi procenu konfekcije Sloboda, koji je kupac, odnosno deo konfekcije, je stavio na oglas za prodaju. Dakle, jedan deo znači se prodaje, to kupac, to vlasnik Slobode. Neki Grk kupac. Intertekst, da. Prodaje i mi sad ćemo vidjeti koja je procena poreske uprave. Tamo nemamo znači nikakvih poreskih dugovanja od strane vlasnika. Vidjet ćemo samo koja je procena poreske uprave i da li postoje zainteresovani investitori za taj kompleks. I mi ćemo probati to da kupimo i da ponudimo eventualnim investitorima pre nego što radna zona Beleš bude izgrađena negdje tamo s proleće. Šta je sa malim i srednjim preduzećima, imali? Mi smo od prošle godine počeli dosta toga da ulažemo u privredu, u fond za razvoj privrede. Ranije se tu nije ulagalo skoro ništa. Jeste osnovali zvaničan fond? Imamo fond za razvoj privrede. Mi iz fonda za razvoj privrede smo davali sredstva, podsticajna sredstva za kamate, dakle mi finansiramo, odnosno pokrivamo kompletno, znači kamate na sve kredite, razvojni kredite, znači do 50.000 eura i do 5 godina otplate. Apsolutno, znači kamatu do 12%, dakle, ali znamo znači, da su kamate negde 6, 7 ili 8%, dakle kompletno, znači kamatnu stopu pokrivamo mi, tako da oni znači, mogu da obezbede lako sredstva za ulaganja, obrt ili šta god već.
i to se znači dosta koristi. Ove godine smo krenuli i sa direktnim ulaganjima u privredu, pa su dva privrednika dobila po konkursu po 2 miliona dinara za njihove potrebe. Jedan je dobio za, u stvari obojica su dobili znači, za infrastrukturu, znači jesu takvi bili projekti. Mi ćemo i narednih godina povećavati ne samo kvantitativno, nego i kvalitativno, odnosno povećavati i opseg i obim pomoći privredi uz izgradnju zona i uz pokušaj kupovine. Dakle, mi ćemo stvarno narednih godina probati da uložimo dosta u privredu.